Ćao svima, u ovom klipu ću vam pokazati kako napravite žele od lubenice. Za početak će vam trebati jedna manja lubenica, ova koju sam ja izabrao ima samo 6 kg. Presečemo lubenicu na pola, a zatim uzmemo kašiku i izvadimo sav ovaj jestivi deo iz lubenice dok nam ne ostane samo kora. Kada sve završimo, kora bi trebala da izgleda ovako. U jednu činiju dodajemo 7 kesica želatina, zatim dodajemo 30 kašika vode i sve to mešamo dok se ne sjedini, a zatim ostavimo da odstoji 10 minuta. Nakon 10 minuta uzimamo sav želatin koji imamo i stavljamo ga u 2 litre mlake vode i neprestano mešamo dok se voda zagreva i dok se želatin ne rastopi. Zatim dodajemo 7 bočica boja za kolače i naravno sve to lepo promešamo. Sljedeća stvar koju treba da uradimo jeste da ovu polovinu kore lubenice napunimo smesom koju smo napravili. A zatim sve to stavimo u frižider da odstoji 6 do 10 sati. Kada izvadimo lubenicu iz frižidera, ona bi trebala da izgleda ovako, tačnije ovo nije lubenica, već žele od lubenice. Lubenicu zatim možete iseći kako god vi želite, ja sam je isekao ovako na kriške, a na vama je kako ćete vi iseći svoju lubenicu. I samo želim da napomenem još jednu stvar, a to je da ova lubenica nema ukus. Znači ovog puta sam ja pravio lubenicu, tačnije ovaj žele, samo zbog izgleda, a ako vi želite da ona ima neki ukus, dodajte neku aromu, dodajte neko voće ili već možda neki sok ili šta vi želite. I to je bilo to za ovaj klip, ja se iskreno nadam da vam se svidio. Ako jeste, nemojte zaboraviti da ga lajkujete, da napišete neki komentar, možda vi imate neki bolji predlog kako ja ovo da napravim. Subscribeajte se na ovaj kanal i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!